Znači, Sakib Baščaušević, kazandžija. Bavim se čitav život ovim, a bavili se moji preci. Tako da je tradicija u 150 godina ovoj rad. Uvijek na istom mjestu. Tročivo imamo svoj proizvod. Znači, ne bavim se trgovinom, nego svoj lični proizvod i trudim se da to budu uglavnom unikati. Proizvodi se pomalo, a što se tiče neke prodaje trgovine, jako je slabo. Nema turista, naš narod, mislim, domaći ljudi to ne preferiraju više, baš puno stranaca nema, koji svugdje pogodila je čitav grad, ne samo nas, za naprije, nego i goste, tako. Ma joj, ne ide ništa nešto specijalno, nekad nešto prodaš. Ne može se reći da je, bar kod mene je tako. Jer ja imam ovaj širok asortiman proizvoda i jeftiniji, i dosta skupi, tako da zavisi od mušterije, znači, da ljudi koji prepoznaju šta je to, tako, baš ne ja nešto izrazito da ide dobro. Stvar ne ide sad ništa dobro, ni u koga, pa je kod mene. Da, imam neke, nije neke, uglavnom sve moji proizvodi su lično moje kreacija i moj rad je prepoznatljiv. Ne sam u gradu, ni noću. Ja se trudim da to bude unikatno i nešto prepoznatljivo. Ne radim nikad kopije, ne radim, ne kopiram nikoga, tako. Nažalost, mene puno kopiraju, ali možda nije ni to loše. Nek probaju ljudi. Kažem ti, ima tradicija je od pradjeda, pa djed, pa otac, pa ja, tako da smo s koljena na koljena, ono što se kaže, prenosili to. E sad, oni su proizvodili druge proizvode i to doba prije stotinja godina, nije se tražio suvenir. Radilo se posuđe za domaćinstvo i to. Međutim, sad je uglavnom se svelo na suvenire. I neke stvari ljudi, radim ja i po narudžbi, naručuju ljudi nešto to. Napravio. Tako.